Drago mi je da danas prisustvujemo ovom obilasku gdje ćemo da posvjedočimo dobroj saradnji grada Pirota, Vlade Republike Srbije, pre svega Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Kao što već verovatno znate, grad Pirot je sa 5 miliona dinara finansirao projektnu dokumentaciju za ovaj deo projekta rekonstrukcije bolnice. Naravno, pored toga obezbedili smo i nadzor za mašinske, građevinske, elektroradove, kao i lice za bezbednost. Ono što je nama posebno važno, znači imamo zamenu stolarije, zamenu krova, pomoćni objekat za solarne kolektore i nakon toga finansirat ćemo i projektnu dokumentaciju za unutrašnje radove. Neka je projekcija da će to koštati otprilike 50 miliona dinara. U ovoj godini smo obezbedili 20 miliona i sukcesivno ćemo tako i u narednom periodu obezbeđivati novac za to i nadamo se da će zaista ovaj projekat, odnosno rekonstrukcije naše opšte bolnice, doprineti boljoj, jel tako, medicinskoj brizi prema našim građanima, a i opet pominjem i drugi projekti kada govorimo pre svega o hitnoj pomoći koja je u planu doprineti da zdravstvena zaštita bude zaista na boljem nivou.